Gospodine Cvetkoviću, ove nedelje ste nekako, pored svega ostalog, usmereni na proslavljanje dana škole. Napravili ste program, bit će tu puno aktivnosti, ovih dana ćete se posebno i tome posvetiti. Da čujemo kakav je program dana škole i eto, šta ste, koja je vaša uloga kao direktora, čime se vi posebno bavite, a šta su eto vaša deca pripremila. I ove godine pripreme teku odlično, sve smo organizovali na vreme, pored svih ovih reformističkih aktivnosti koje su zadesile obrazovanje i obaveze koje imamo. Dan škole je 8. novembra, mi ćemo obeležiti 5. novembra, to je subota. Finalna takmičenja i svečanosti bit će u subotu, a do sad su blagovremeno organizovana takmičenje u izradi likovnih radova, literarnih radova, takmičenje iz matematike i zbog svih okolnosti i prirode predmeta koji su takvi da radovi moraju da budu pregledani, da budu odabrani. Ta takmičenja se izvode nešto ranije, dok finalna sportska takmičenja se održavaju na sam dan proslave u subotu 5. novembra. Do sad su takmičenja završena neka i trenutno se radovi pregledavaju. Nadam se da ćemo danas imati imena najuspešnijih. Planiramo da najuspešnije učenike, njihove nastavnike, na dodeli priznanja i nagrada 5. novembra u subotu u 12 časova nagradimo. Za sve njih bit će organizovan prijem, jedna mala svečanost kao i svake godine u nastavničkoj kancelariji. Najuspešniji će dobiti knjige, a manje uspešni dobit će priznanja. Takođe, istog dana tradicionalna učenička prodajna izložba Vukolend bit će od 10 do 12 časova za mlađi razredi sa svojim učiteljima. Svake godine se trude da naprave neke predmete interesantne koje će prodavati svojim roditeljima i bližnjima, a mogu i svi ljudi koji žele da prisustuju i da vide te njihove proizvode i rukotvorine, da odaberu nešto što im se sviđa i kupe to, taj prikupljeni novac, oni zajedno sa svojim roditeljima na sastanku sa učiteljicom daju ideju gde će i kako da potroše i to im puno znači. Takođe, u petak, prethodnog dana, družit ćemo se sa našim penzionerima od 12 časova. Svake godine želimo da evociramo uspomene, jer na neki način oni su nam i saradnici, ali i najdobronamerni kritičari za budući rad. Oni, nadam se, da još uvek doživljavaju našu školu kao i svoju. U večernjim satima u subotu bit će državna akademija u sali pozorište Doma kulture, a od 20 časova imat ćemo jednu zajedničku večeru sa kolektiv naše škole, sa dragim nama gostima koji jednostavno mogu da odvoje vreme i da zajedno na svečanoj večeri se druže sa nama i da u tom opuštenoj atmosferi malo porazgovaramo o daljem radu, a i o dosadašnjem. Interesantno je da se škola neminovno promeni od prethodne godišnjice do ove godišnjice. Koliko god da živimo u nekom teškom vremenu i koliko god da se najviše sredstva izdvajaju za normalan rad i funkcionisanje, ima tu nekih promena, prosto se dogode u toku godine. Koliko ste se vi promenili od prošle godine kada ste proslavili ogroman jubilej i postojanje dva veka, a sada je 201. godišnjica? A vidite kako, naš moto je da svake godine uradimo nešto više nego što smo prethodne godine uradili, da nešto dodamo, da ugradimo, da postignemo. To nam je i ideja i moto, jer sve što se ne dograđuje, ono stari na neki način. Mi to ne želimo,
da dopustimo i sebi, a i objektu, i tako samim tim se menjamo, što dolaze nove generacije, mlađi su i nikad nećemo biti isti, uvek ćemo biti bolji. I mlađi Izraeli, mi nastojimo da u našem domenu shodno sredstvima nešto i promenimo. Ove godine nismo imali neke kapitalne investicije kao minulih godina, baš smo u našoj godišnjici jubileja 200 godine puno toga uradili i investirali. Lokalna samouprava nas je apsolutno podržala u svim tim našim planovima i aktivnostima i hvala im na tome. Ove godine smo prepustili te neke kapitalne investicije drugim školama, zajedno radimo to investiranje po školama sa opštinom planski i određujemo prioritete u nadi da nam obrazovanje i uslove obrazovanja u gradu budu dobri, što i jesu. Mi smo imali u okviru svojih materijalnih sredstava skromne neke mogućnosti, iskoristili smo ih na pravi način renoviranjem učionica i kupovinom određenih nastavnih sredstava. Nadam se da ćemo u narednoj godini da nam bude budžet bolji i da ćemo imati prilike da nešto još bolje uradimo. Mi smo ove godine učestvovali i aplicirali projektom prekogranične saradnje, kojim je bilo predviđeno veliko renoviranje naše škole što se tiče i unutrašnjosti i spoljašnjosti, ali, nažalost, svih nas projekat nije prihvaćen. Mi ćemo i ove godine ponovo da participiramo tim projektom. Nadamo se da će, eto, proći. Nada umire zadnja. Projekat je vredan negde oko 300.000 eura, obuhvata sređivanje dvorišta do u potpunosti, zamenu stolarije i spolja i unutra, opremanje svih kabineta najnovijom informacijalnom tehnologijom i sredstvima koja će podići kvalitet nastave. Tako da, eto, željno iščekujemo, a u međuvremenu radimo ono što možemo.